Ćao, evo me u studiju da se spremim na brzinu 12 i 17 minuta. Idem kod frizera da se šišam, nisam se šišala prošli put, ne znam kako se desilo, ali nisam, usurujem nos. Idem da kažem da se ošišam i hoću da odem do Jovane moje u Venus da joj odnesem neke proizvode za obrve da vidi, kao i neke lakove. Eto, inače sada u Inđi imate i naše lakove, to jest ako odete na pedikir na dva mesta možete i dobiti lakiranje pastel lakovima. Da nanesem malo pudera, ciklus u jeku, pa kad sve lepo podivlja, to mnogo mi je simpatično. Znate već kako to ide, nemam što da vam pričam. Idem takođe do menjačnice nešto da platim. Idem do, verovatno, ne znam da li treba do DM-a, mislim da neću ići do DM-a, do Lidla svakako hoću, nestalo nam je nešto od povrća. Hoću to da uzmem, da dokupim i stigao je paket iz Amerike, tako da ćemo se družiti u live-u verovatno danas. Ja još to nisam ni objavila, ali objavit ću kad se budem vratila i jako se brzo šminkam i na sve sam strane. Ajde da malo koristim i neke druge stvari koje imam. Stalno se šminkam pastelom. Šta da radim kad mi prija? Kad mi je sve tako lepo, nemam ni potrebu da koristim nešto drugo. Šta vi radite i kako ste? Koristila sam Focalur puder, ovo je fantastičan full coverage puder. Jeste malo teži, ali ništa specijalno. Tako da, evo ga. Nemam vremena za neke sad, bog zna kakve kremaste proizvode, iako u posljednje vreme stalno to koristim, ali treba da budem kod frizera u 1. Probat ću da ne kasnim, prošli put sam kasnila zato što mi je, morala sam da menjam mesto gde sam se parkirala, da me ne bi pauk poćerao. I zato sada, ajde da probam da stignem koliko toliko na vreme. Mislim, ja se uvijek trudim stvarno da stignem na vreme, ali okolnosti nekad ne dozvoljavaju. Koliko volim ovaj gel za obrve. Evo, pastelova stvar. Obožavam. Obožavam, sad sam sa njim. Koristila sam njega za jednu mušteriju kad sam šminkala za vikend. A za drugu sam koristila vosak. Vosak je po meni, znate onaj duo, evo mi ga ovde. Vosak za obrve je po meni najbolja stvar za tetovirane obrve. E sad, žena koju sam šminkala, baš nema dlačica na obrevama. I vosak je odradio šta je trebao. A da, treba da pozovem još jednu parfimeriju da vidim, da se dogovorim kad da odem i do njih ovde iz Inđije. Eto, pa se nadam da će moći i ovde da se kupi pastel uživo. Podoh. Da završavam make-up i da odem do grada pa vam se javljam. Otuda, a da, joj, treba da odem do Jiska. Ja, do Jiska i do Pepka, eto. Treba Stana da mi dođe, Stanimir.
poznata kao Stanimir i ja imam ideju za snimanje jednog videa. Danas sam joj ispričala, njoj se isto sviđa, pa ćemo da vidimo. Ovo je interesantan video kakav kod nas nisam videla da je neko radio, mada nisam nešto kompetentna, ne pratim našu scenu skoro uopšte. Sa strane scene sam to i videla, to jest od jedne devojke iz Amerike. Tako da, idem da vidim, da poradim malo i na tom videu, pa se čujemo. Ćao, to sam se ujela. Ćao. Ju, Bože, ujela sam se upravo. Da li se javim, šta se dogodilo? Došla sam iz Lidla i jako me boli stomak, ne iz Lidla, nego iz grada, nabavke, čega sve ne. Čekajte da uzmeš nešto, jaoj. Govorim tiho i nosim 100 sa sobom. Vratila sam se kući. Najbitnija stvar, zaboravila sam card holder. To više, te stvari u stvari koje držim u tom card holderu, ne držim više u novčaniku, zato što me jako smara da vadim ceo novčanik ako mi treba, na primjer, samo jedna kartica. Redko kad plaćam cashom, tako da zaboravila ceo taj card holder u kome su mi lična karta, vozačka dozvola, kartice, još nešto što beše, ne mogu da se setim, vozačka dozvola sam to rekla, tako da bi bilo veselo da me je policija zaustavila, ne bi imala ništa kod sebe, samo saobraćajnu. Došla, šta sam kupila, ajde da vam pokažem ovako šta sam kupila, baš što se tiče Lidla. Gde smo stigli? Stigli smo kod pokazivanja salata, puterica i evo, moje čuvene reckave salate sa krmerićima. Šta sam još uzela? Rukolu, opet ludi moje sreklo, kulen. Čeri paradajz i ovo mi je omiljeni čeri od svih koje sam probala, bilo da sam kupovala, znači u ovakvom pakovanju i u Lidlu. Voćni jogurt, borovnica, toplije. Ovo kupujem prvi put. Igor često ume da mi kaže kad ćeš nešto novo napraviti, pripremiti. Pa rekao, ajde, bilo je pored kase na popustu 10 dinara. 10, bože 100. Uzela sam jabuke. Još jedan voćni jogurt, jagoda, iceberg, piletina. To bi bilo to što se tiče prve kese. Što se tiče druge kese, uzela sam ovu jednu, ovo je saksija. E sad, ovo je saksija koja nema probušeno dno, međutim meni neće služiti definitivno kao saksija, u nju ću da stavim vrlo verovatno četkice, ali one duže četkice, da mogu da vidim koje mi unutra, već su mi prepune one moje ćase u kojima držim. Crni luk, dok ga ja donesem kući, on otprilike izgleda ovako. Da. Jo, šta mi je sa okom? Salatni krastavac. Ananas,
nektarine. Uzete iskreno zato što želim malo da fotkam našu letnju kolekciju. Jeste da ovo nisu breskve, ali vrlo su slične. Breskve su mi bile nešto mnogo bledunjave. Ja breskvu zamišljam onako crvenu, sočnu. Velike, ove su bile nešto žute, nikakve. Poslužit će i ovo za fotkanje. 5 nektarina, 180 dinara. Dao sam se mnogo zeznalo što sam kupila. Ne znam, sve o svemu nije ni bitno. Šta vam nisam pokazala? A bitno je u vezi sa ovim što ćemo posle pokazati. Ovo je saksija, vidite da unutra ima zemlje. U pepku sam, nije pepko, ovo je ono uradi sam, sećate se tog hola, ako niste gledali ostavit ću vam gore da pogledate direktan link. Ovo je basil ili ti bosiljak, ja sam ga posadila, međutim nemam ovo, pojma nemam gde mi je. Zato sam otišla u plastikarnicu i kupila veliku saksiju koja mi je velika za onu moju dracenu koju imam dole. Morat ću da ili zamenim ili da kupim drugu manju. Ovo se nešto šeta po oku. Ajde, molim te, izađi. Znate da se spremam za čišćenje kuće, tako da sam uzela i jedan ovaj organizator. Ovo već imam u kupatilu. I uzela sam jednu veću ovako, kao tacnu. Isto je naravno plastična. Vidjet ću već gde ću da je stavim, vrlo verovatno u prvu fioku gde nam stoje grickalice. Vidjet ću. Zatim jednu srednju saksiju i jednu najmanju. Ova najmanja je ista kao ova u kojoj mi je ovo, znači gde sam zasadila bosiljak, tako da će ići tu. Jedva čekam da mi nikne. Ako imate neki savjet, mislim, ja sam posadila najobičnije, stavila zemlju, seme i čekam da nikne. Ako imate neki savjet, slobodno pišite. I šta sam kupila? Sad kad mi dođe muž, šlogiraće se bukvalno. Dakle, kupila sam sto koji izgleda ovako, prilično je težak. Otvoren je bio, znate da u Lidlu uglavnom postoji neki artikli koji su otvoreni i možete da vidite kakvi su, znači da ne bi ljudi sve otvarali, oni su pametno uradili, otvorili su jednu stvar i onda može da se vidi kako to izgleda. Tako da sam ja videla kakav je ovaj deo. Sad ću vam pokazati gde hoću da ga stavim, da vidite o čemu se tu radi. Ajmo ovamo, evo imam još jednu stvar za prijaviti, a to je ovo. Stigao package iz Amerike i moja jedna sandala. Ovo mesto ovde mi je jako prazno. Tu zimi držim jelku, u stvari ove godine sam prvi put tu držala jelku. Želim da tu stavim ovaj sto. Prvo sam htjela da uzmem jedan noćni stočić u Jisku. I on je sada na popustu, 5.500 košta, ali na njega bukvalno mogu staviti samo ovo jedno i to je to. Ovi stočić je nešto malo veći, jako mi je bio lep i dekorativan, težak, tako da mislim da može i za vani, ali eto, ja sam ga namenila za ovaj ovde deo, tako da ćete da vidite kako ću aranžirati to. Inače, ova biljka će porasti prilično i onog momenta kad bude porasla neće morati da stoji, inače ovako mi je kao, znači, muka živa, vidite kolišna je, ali dobro, dosta je porasla. Ovo sam iskoristila ovaj, kako se zove, kavez, sećate se, dobila sam ga za rođendan od 4 pratiteljke, kad sam se isplakala kao kiša i u njemu mi stoji ta biljka. Tako da vrlo verovatno da će se preseliti na sto zajedno sve to. Inače, sto se jako lako sklapa. I da, kupila sam jednu haljinu i to ćete vidjeti u nekom fashion haulu. Sto se jako lako sklapa, evo ga, ovako izgleda. Predivan je, mislim, jako mi je bio dekorativan. I sad kad mi dođe muž, da vidim što će da kaže, ali već sam mu nagovestila da želim da kupim nešto za taj deo. Tako da to je to, kad budem sklopila snimam vam da vidite kako je ispalo. I evo iz stočića, kažete koliko je lep i efektan. Predivan je još ove dole nogice ovako uvijene. Ovo sam stavila, eto, čisto da se vidi kako je kad je nešto na tome, pa ću već kad budem sređivala kuću generalno da vidim šta ću da stavim tu, ali sve u svemu, eto, taj deo je sada popunjen, a lako ga je negde skloniti, recimo
kad tu bude došla jelka, ja ga uvijek mogu staviti ovdje. Evo, ovdje iza. Ne zauzima mnogo mesta. Jako mi je lep. Tako da eto, 2000 dinara samo. Bila sam u pravu, ovo je baš od pravog kamena. Tako da, predivan je. Jako mi se sviđa. Šta vi kažete? Dobar dan. Ovo je meni stiglo pre 2 dana. Od moje drage Silvane. Međutim, ja nisam imala vremena ovo da otvorim. Verovale ili ne. Volim kad neki paket dobijem da to stvarno odradim onako sa strpljenjem, a ne na brzinu, jer sam stvarno uvek prezahvalna na svemu što dobijem. Tako da ću sad ovo otvoriti, neću vam pokazati, verovatno će to biti nešto za novitete, obzirom da vidite koji brend je u pitanju. Dakle, Avon ili Avon, ne znam kako se zapravo čita. Ja sam sada završila snimanje i fotkanje paketa iz Amerike. Sad ću ovo otvoriti i onda bi trebalo da se bacim na sređivanje kuhinje. Zdravo! Živeli! Evo i mene. Snimila sam prethodni kadar koji ste vidjeli, bilo je snimanje ovoga što mi je poslala Silvana, što je s kosom. A ja se sada u 3 popodne spremam da čistim kuhinju. Izgubila sam ceo dan praktično, ajde, imala sam, kažem, to sam snimala i još nešto sam tu radila po kući. Ja kad treba da čistim kuhinju, ja lepo uzmem i bukvalno sa svih tegli skinem poklopce, sve ove tegle koje mi stoje vani, na koje se može nahvatati prašina, masnoća i sve ostalo što po kuhinji može da se nađe. To lepo gurnem u mašinu i operem, znači ne mešam sa drugim sudovima, a također uzmem i posudu koju nam stoje četkice za zube i poklopac od kanticu u kojem stoji prašak, onaj baš prašak za pranje veša koji ne znam ni čemu mi služi kad me ne koristim više. Ali eto tako, skupim sve to, operem i spremam se lagano. Koji mi je plan? Ajde da vas povedem da vidite koji mi je plan. Dakle, sačekajte da stavim oko vrata. Ajmo ovako. Moj plan je da izvučem iz svega ovoga, mislim, jedan paradajz imam ovdje. Pa sam ja za svaki slučaj mislila da nemam, pa sam kupila još jedan, a kad sam ja ga kupila, onda sam vidjela da imam i treći. Ovo mi stoji na sve strane, bukvalno ovo mi ovdje jako me smara, znači bukvalno jedva čekam da počistim sve to, tako da ja imam u planu, no što ovo liči, znači daleko bilo. Ajde, ova fioka je najsređenija zato što to baš vraćam na mjesto, nemam gdje ni da ga vratim nego tu, ali ću naravno i to izvući, ovo sad nije moglo da stane u mašinu, planiram i to da perem, sve ću izvući, staviti na sto, podijeliti po kategorijama i onda razvrstavati, to mi je neki plan, da lepo malo izraspoređujem sve što mogu, ovdje da dovedem malo u red, smaram što je po sto ovih nekih činija sve i svašta. Kupila sam onu, to sam vam juče pokazala, nju planiram baš da stavim u tu prvu fioku i ove ostale ću već vidjeti gdje ću rasporediti, ali ovo niđe veze, mislim sve različite, ne znam, katastrofa, meni je katastrofa. Druga stvar, ovo mi je totalno glupavo, ovdje nešto se izraspoređivalo u međuvremenu, hoću da to sklonim, da vidim šta ću da bacim, šta ću možda proslediti i tako dalje i tako dalje. Ceo ovaj deo ću da preuređujem također. Sklanjam sve što budem mogla da sklonim, ići će po tim nekim ostavama, plakarima, fiokama, viseći deo samo jedan, tako da tu ništa neće da ide. Jako, jako mi je krivo i dalje što ovdje nismo odradili jednu policu dužu da tu mogu da stavim neke stvari, ali nema veze. Kad budemo krečili ponovo kuhinju,
onda ću tu odraditi jednu dužu policu. Naravno, sve ovo sa frižidera i sa ovog dijela gore, to sam bukvalno nabacala sad ovih dana, jer znam da ću da sređujem i da raspoređujem. Da vidim moj bosiljak, da li je krenuo, nije još. Tako da poželite mi sreću. Naravno, ja sam u starim helankama, kao što možete da vidite. Majica takođe prilagođena onome što ću da radim i ništa, lagano krećem, pa to je to. Inače, to će biti poseban video, možda. Da li da to bude poseban video ili da to bude u sklopu vloga? Da li da postavim neku anketu na Instagramu? Ajde, sad ću da vidim. Čujemo se. E pa da počnemo lagano. Ovdje se već našla neka tegla krastavaca, ne znam ni odakle, ni kako, ni šta, ali sve u svemu. Krenut ću prvo da sortiram testeninu, ovo su kaneloni koje sam juče kupila u Lidlu. I vadim sve, sortiram kao što sam vam rekla po grupama i onda posle raspoređivam. Zatim, tegle i uglavnom ću raspoređivati, to jest stavljati zajedno tegle koje nisu otvorene, a tegle kao što je na primjer ova, gdje držim brusnicu i suvo grožđe, to će ići posebno jer se to koristi ne svaki dan, ali se koristi. I naravno uvek imam ovako u rezervi neke stvari, kokosovo brašno. To se neće mijenjati, stavit ću u ovoj korpici, to što je otvoreno, da bi znala da je otvoreno i da uvek idem prvo tu, a da ne otvaram nešto novo. Testeninu sam izvukla, mislim da nema više nigde testenine, sada idem na tegle, izvukla sam tunjevinu. To sam stavila na jedno mesto i posle toga verovatno tetrapak stvari koje mogu da stoje van frižidera. Da, umeđu vremenu sam se setila da i ovdje imam stvari koje su otvorene, a nisu iskorištene. Vidim šta je ovo još, ali ovo možda bude. Aha, pirinač. Kažem vam, na sve moguće strane imam namirnice. Evo, sad sam i prosula. I moja kuhinja je vapila za sređivanje. Ali vapila. Inače, sama naša kuhinja je prilično velika i dosta tu stvari može da stane. Tako da, idem ovo da istresem, da operem, pa se vraćam. Evo, ovako sam odlučila. Samo ću ovdje da nabacam ovo što je otvoreno, da mi se to ne bi prosulo. Evo, kao što jeste se sad desilo. Ali dešavat će se to tokom ovog procesa, a onda ću posle toga da raspoređujem u zavisnosti šta mi je šta. Dakle, ne želim da mi tu stoji i otvoreni začin i otvorene ovsene i sve ostalo, tako da ću ove činjenje da odložim, a onda ću posle toga da ubacujem. Ovo ću da dam stani, to je onaj pirinač iz Lidla za koji ona kaže da je super, meni se jako osjeti na memlu, Igoru pogotovo. Pogotovo on je preosjetljiv na mirise, tako da ja se pozdravim sa tim. Još jedan pirinač i ovo je prazno. Odmah i bacam i raščišćavam, ne želim da mi se ništa ovdje taloži. Ovo je također otvoreno, to su kokosov čips. Ovo mi je bilo baš gadno. Sećate se ovoga sa, mislim da su ovo tartufi. Meni je ovo bilo užasno, spremala sam ga u običnoj šerpici, ali ajde sačuvat ću pa ću spremiti, probati da spremim u rice cookeru, pa ćemo da vidimo da li će biti nešto bolje, ali mislim ukus generalno ne može da bude bolje ako je takav kakav jeste. Ajde, nastavljam.
Evo ovako, ispraznila sam ovaj gornji deo, kao i ovaj ovde, ok, to su samo maramice za brisanje. Ovde mi se nalaze limenke i jako me smara što Igor stalno kupuje neka piva, neke gluposti koje nikad ne popije. Prođe rok i bacimo, samo da vidim do kada ovo traje. Mislim da ovo nije uzeto tako odavno, ali ne znam, nema roka. Sve u svemu, ovde uvek volim da držim ovakve stvari. Alkohol, ovo je za brisanje ekrana, znači laptop, TV, može naočare, mogu naočare sa njim da se brišu, telefoni i tako dalje. Ovo je za neki prečišćivač vazduha, so za mašinu, to će definitivno da stoji ovde dole najverovatnije. Ovde mi stoje sva sredstva za čišćenje koje koristim uglavnom u kuhinji, ali naravno i po drugim površinama. Inox naravno samo za kuhinju, jer samo tu imam inox, kamenac za sve. Ovo je za staklo, Astra Dry univerzalno, naravno sad ću koristiti dosta toga od ovih sredstava. Ovo je mošus koji sam ovde prebacila da mogu da osvežavam, čuveni Synergy. Ovo je za so za mašinu, znači to bi trebalo nekako ovako. I tamo se nalaze ono za rernu denk meat, to nikad iskorišćeno, kad imam Synergy šta će mi to. Rezervni deterđenti za sudove, neka rakija ovako koju smo dobijali. I eto, to je to. Da vidim šta je ovo. Pa i ovo je za inox. Dosta toga sam zapostavila od kako sam počela sa onim sredstvima da radim. Ovaj deo sada verovatno neću da diram, njega sam skoro i čistila. Tako da sam odavde manje više izvukla sve. Što se tiče fioka, da, prvo ću naravno da idem sa stvarima koje nisu sudovi. Ovde mi stoje sudovi, tanjiri, činije i te takve stvari, ali prvo ću ja izvući sve ovakve stvari da im nađe mesto. Ovo je posebna priča, mislim, ova fioka ovde. A tek ova fioka ovde. Znači, ne znam šta bih pre. Sada ću da pređem na ovu. Ovu sam iščistila, tu je još neka tuna, ja, bože, vapi za usisavanjem. Evo vidite, testenina. Izvrnula sam kameru i sada, e tako, iskrivila mi se. Znači, ovo je testenina. Ovde sam krenula da vadim slatkiše i slaniše. Ovo su neke stvari koje se koriste, ali opet ne tako često, kao što je, na primjer, šlag, šećer u prahu, nutella, kokosovo ulje, šaj, peanut butter, flaše rezervne sa uljem i mislim da dole imam još neku. Da, eto vidite. Ovo će biti vlog. Odlučila sam da to ne bude ovaj video za sebe, nema potrebe, znači ja ću sve to objediniti ovako da bude u vlogu, malo ubrzano, malo ćemo i da pričamo. I hajde i ovo da izvučem. Evo, ovde sam krenula da ređam tetrapak pakovanja, neotvorene tegle, soseve i te takve stvari. I to je to, hajde da nastavim. Evo još jednog razloga zašto je bilo neophodno da krenem da čistim. Skoro sam ostala bez praška za pecivo i naravno kupila sam je. Inače kupujem ova pakovanja ovako od po pet. Nestalo mi, a evo sada nađem tri cijela pakovanja u jednoj od činija. Tako da super. Ovde sam izvukla nešto što se vrlo, vrlo retko pravi, a to je puding i generalno slatkiši. Kod nas se nešto ne prave tako često. Puding, ok, supu ponekad skuvam, ovo sam kupila, još uvek ga nisam koristila, to su one kese za spremanje, ovih dana ću iskoristiti. Sad ću tamo da vidim šta sam ja to nakupovala i
Ajde, svetlo da upalim, nakupovala, a nisam koristila i ne znam kad ću. Znači, puding, niti ih manje jedemo, niti ih više imam. Ovo je začin, tako da ćemo to odvojiti. Evo, ovo je začin supe. Jo, znači na 100 načina. Začin je iz Grčke. Ovde mi se nalazi isto nalaze neki od začina. Ovakve stvari mi stoje tu, to mi je najpraktičnije. Naravno, znate, ako ne znate, sada ćete da vidite, ja svaku fioku najpre usisam, tako mi je najlakše pokupiti sve što se nakupilo, kao što je, na primjer, evo ovo ovde, ova prljavština. Ovde mi stoji gajbica uvek sa lukom i krompirom, tamo mi je neki blender, neka flaša rakije, rakije na sve strane, bože, niti manje pijemo, niti više imamo. Ovde slatkiši i to isto mora da se sredi. Ovde manje više nema što da se menje, samo se prebriše, tu mi stoje plehovi i tepsije. I ostaće mi ovaj deo ovde, gde takođe imam stvari poput, au, još testenine i još pirinča. Brašna, iza takođe brašna. Još pirinč, jedan Igor stalno kupuje da mu spremam sutlijaš koji ja ne umem da pravim, to jest verovatno bi i umela kad bi probala. Rezervne kafe, jedna druga, mlinci, dakle nema šta nema. Hajde da izvučem i ovo, pa da usisam sve i onda da se bacim na raspoređivanje. Znate da ja po ovim teglama ovakvim držim sva brašna koja koristim. To se koristi prilično često. Spelta, prezla, na dva mesta imam prezlu, šećer, ovde su mi neke čaše jer nema mesta, kao što rekoh. Samo jedan viseći deo, ovo mi je ostala jedna ona poslastica iz Turske. E tako, sad ćemo da vidimo šta sve tu ima. Ovako, ovo sam očistila, kao što ste mogli da vidite. Uvek mi ova korpa stoji ovde. E sada, vidjet ću da iza stavim nešto što neću često koristiti i nešto što, kažem, eto, neće biti potrebe da se za tim nešto poseže. Ovo mislim da ću da stavim tamo gde nam stoji alkohol. E sada, šta bi to moglo da bude? Takođe, ovo mi je i fine dubine, visine, kako god. Ja mislim da jedino ovde može da mi stane blender, tako da ga vraćam. Ali hajde da vidim da mogu iza da ga stavim. A da to ne štrči, mislim da neću moći, tako da on ide na isto mesto. Probaću sada da bukvalno što je moguće više budem efikasna sa prostorom, da se što više iskoristi i da mi sve što mi treba svaki dan skoro bude na dohvat ruke. Tako da ću sada da vidim šta ću da stavim tamo iza. Ovde definitivno Igorovi proteini, što bi bilo ovo, obzirom da on to koristi povremeno, a i ja ponekad. Tako da će te dve ići ovde, ali ovo je malo bombastije, tako da ćemo uraditi, evo, ovo. Ovo mu uvek nekako stoji zajedno sa ovim, pa vidjet ću da li ću tu da gurnem. Takođe, voda za zalivanje cveća, volim da mi bude na dohvat ruke, ali da li ću uspeti negde da je stavim, ne znam, do kućiće do kraja dana. Sad ću da stavim krompir i luk ovde, pa da vidim šta ću dalje. E pa ovako, dosetila sam se, pošto je ovaj već skoro prazan, a i ovo je toliko ljudi glomazno,
znači glupost živa. Pritom nikad nije puno, puno je možda do pola, ali to vam je ono zavaravanje. Prebacila sam ovako u ovu činiju, napisala sam preko šta je i sada imam ceo ovaj deo ovdje prazan. Obzirom da ovdje hoću da stavim i mast. Mast je u ovoj velikoj kantici i ne želim da mi stoji nigde, a svaki dan je koristim bukvalno. Tako da eto, sad ćemo ovdje staviti i ovaj drugi protein. I svi će proteini biti na istom mjestu, neće morati da traži. A vidimo da će se uklopiti ovdje, ako ne stavit ću iza, ali evo, savršeno se uklopilo. I to bi bilo to, mada vjerovatno može da stoji gore, ali neću. E, sada imamo lepo mjesto ovdje i za šejker, svi naši proteini. To je to. Ovaj deo je gotov, samo imam još iza malo prostora, pa ću naravno iskoristiti kad budem već vidjela što i kako je ovaj. Još mnogo posla ima. E ovako, ovo ću znači da stavim ovdje. Sad ne znam da li mi je bolje da stavim ovako. Pa da ovdje ima mjesta za još neku činiju. Sada ovo će biti velika, možda ova manja. Što se tiče testenine, odlučila sam da je također stavim u ovu drugu fioku. Tako da ću sada da popunim nju sa tim. Dan 2, nastavljam sa sređivanjem i sada je došlo ovo na red. Juče sam sredila ovo, ajde, to nisam htjela da snimam u principu sve. Povadila sam sve flaše pića, obrisala i flaše i police i vratila na mjesto. Pokazat ću vam posle kako sam sredila fioke. A što se tiče ovog dela, također ću ga sada sređivati i to ćemo da radimo zajedno. Nakon toga nije mi ostalo više ništa što se tiče ovih dole elemenata. Treba da operem zavesu, da prebrišem podove i eto, to je to u principu. Tako da, let's get started! Ja inače kad sređujem volim da sve izvučem jer obavezno nešto preuređujem, presređujem, prebacujem, tako da uvek izvlačim sve, ne pomeram ono pa samo kao briskam, nego stvarno sve izvučem i onda ispočetka.
Vi inače ne vidite, ali ovde u ovom delu, baš gde nam je sudopera pa ispod, skroz tamo ima još dosta mesta da se tu stave stvari koje se ne koriste. To je takozvani mrtvi ugao i mrtav ugao zato što se ovaj deo ovde spaja pod pravim uglom i zato volim što imam tamo dosta prostora da recimo stavim ovakve stvari kao što su nekorišćene šerpe, nove i tako te neke stvari. Tako da ću isto sada odraditi i vratiti samo to što ne koristim, to nikad ne menjam, u principu samo mogu da dodam nešto što je recimo novo, poklon ili tako nešto, neću odmah da koristim. Tako da sada ću to popuniti. Hello, kako se vidimo? Po prvi put probam mop, jel se mop zove. Nadam se da će raditi i funkcionisati dobro. Nisam ovo koristila bukvalno nikad. Kontam da je prilično lagano za raditi. Što jeste. Pa hajde da prebrišem jednom. I ne znam da li sam snimila, ali mislim da nisam. Kuhinju sam počistila, dakle bukvalno skoro pa sve. Sve lepo rasporedila, odradila sve ono što sam u principu planirala da odradim, izraspoređivala, sve lepo prebrisala, mislim da ste to i videli. Organizovala fioke. Ova ovde mi je jako bitna što sam je organizovala, jer definitivno vrlo, vrlo volim red u svojoj kući, da znam šta mi je gde. Ovde sam malo preuređivala, tako da sam tu prebacila neke tanjire za serviranje, dole su mi ovi veliki za pastu, ovde takođe neki za serviranje, bokal za kafu, ovde su mi činije, tako da baš sam srećna što sam odradila taj projekat i mislim da nikad bolje nisam napravila organizaciju baš onako kako mi treba. Dakle, da sve što mi je potrebno skoro svaki dan mi bude na dohvat ruke, ono što ne je iza, ali opet nije zatrpano, tako da eto, ovde se nije ništa posebno menjalo, naravno to sam sve prebrisala, dezinfikovala. O, fioka je sada u tip top, jako dobro sređena. E, ovde sam prebacila one tegle koje su mi stajale gore na radnoj površini. Takođe dole malo sredila, preuredila, prebrisala. Itd, itd. Ovde ima mesta da se stavi još nešto, nisam htela da pretrpavam. Ovo ću definitivno da bacim. Bila je ideja da ovde sipam ulje, ovo jeste ulje, ali tako šprica, ružno, uopšte ne kao balzamiko, verovatno zato što je ulje mnogo gušće. Ove fioke su takođe sređene. Dakle, slano, slatko, otvoreno, eto te neke kaše, pahuljice, itd. bombonice za pastu paketiće. Ovde su paste, tunjevina, nudle i ovaj ovde deo. Od kog uvek krećem prvo da radim, da sređujem, a poslednje pokazujem. Proteini, korpica ili gajbica sa povrćem, neka rezervna ulja, voda za cveće. Kad smo već kod cveća, danas mi je, čekajte da dohvatim, da se ne bi prosulo, danas mi je nikao bosiljak, jao, pa vi ne znate koliko sam ja srećna, ja sam mislila da o meni neće uspjeti uopšte, vidjet ćemo, samo ovaj, vidim da je krenuo da klija, čak je svoju zemlju podigao dozdo, tako da sam baš jako srećna. Ako znate kako se neguju te neke začinske biljke u kućnim uslovima, molim vas pišite mi Instagram ili ovde ispod, gde god vam je lakše. Tako da, eto, super. Ovde sam takođe malo napravila reda.
prebacila Bojaninu biljku koju mi je poslala u PR paketu. Ovde su tako te neke bombone, kolačići itd. Ovde spustila ovu kao tacnu. Volim da mi ovo na dohvat ruke i ovo neće ovako izgledati. Kupit ću nam one organizatore za vitamine. Imam utisak kao da sam već ovo pričala. Da li je deja vu, ne znam. Peklo proizvod doručak pa je ostalo ovde. Što se tiče ovog dela, evo sada izgleda ovako. Dakle, prilično toga raščišćeno, ali želela sam da mi tu ostanu neke stvari koje se koriste svakodnevno, a ova ako nije tu neće se koristiti nikad. Pasta, ovaj deo mi je posebno lep, sveća, ubrus, bokal, ruže, za sečenje hleba, daska, dakle baš sam onako dovela do perfekcije. Ovde nisam jedino izvukla ovo, ali to ću samo prebrisati i vratiti, neće se ništa tu menjati, nema gde. I treba da prebrišem rernu i da je malo očistim onim sredstvom za tvrdokornu masnoću. I eto, to vam je to. Mi sada idemo do grada na kafu sa kumovima. Htela sam samo ovo da vam snimim, pa javim se otuda ako se budem setila.